centra pažnje, kao što sam najavila, i danas je naš heroj Vukan i meni je izuzetno drago što je sa nama njegova tetka Anđela Manjić. Anđela, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Mi smo dosta pratili sve ono što se dešava sa Vukanom i evo, ovaj razgovor ćemo započeti lepim vestima koje nam vi donosite, pa bih vas ja zamolila da nam kažete šta se trenutno dešava i kada nam se Vukan vraća. Tako je, Vukan je skinut sa steroida, zvanično, dakle to je terapija koja ide uz Zolgensmu, uz lek koji je on primio. Lepe vesti su da se Vukan vraća, Vukan se vraća prvo u Beograd, kasnije ide dalje, ide za Italiju, pa će možda tek doći tada u Vranje, ali se vraća u svoju rodnu Srbiju, ovaj, on je dobro, taj ciklus tih terapija koje on primao gore u Budimpešti, znači on je od maja do sada sve vreme u Mađarskoj, ta terapija steroidima je završena, doktori su konstatovali da je sve u redu, da su njegovi parametri dobri i da je vreme da se skine sa steroida, tako da to su lepe vesti da nam se Vukan vraća. Kako je izgledao sam taj tok lečenja? Vi imate prave informacije iz prve ruke. Pa, znate kako, u suštini bilo je jako naporno, ne mogu da kažem da je to bilo nešto što je jednostavno i što je on prolazio kao običnu prehladu. Ne, nije. Vukan je konstantno pod fizikalnim terapijama, non stop je sa doktorima. Meni je žao što od malena je okružen belim mantilima i bolničkim sobama, ali prosto to je tako. On je od svog rođenja, malte ne, do dana današnjeg, konstantno u bolničkoj sobi, on vežba, radi, konstantno ima proveru krvnih slika, nervozan je, plakao je, međutim sada, kako vidim i po snimcima i po razgovorima kad pričam sa Ivanom, dosta je veseo, drugačiji nego što je bio, očigledno je da se desila promjena, očigledno je da je taj lek pomogao, da se on bolje osjeća, što se i po njemu vidi, ranije je on bio jedna, da tako kažem, lutka koju smo mi držali, sada je on već beba koja može da pomera ruke, sasvim normalno. Vukan može da se okrene sam sa boka na bok, što je možda vama banalno, nama je zaista veliki, veliki pomak jer on nije mogao da uradi apsolutno ništa. Noge koristi, ne koristi ih i dalje 100%, dakle ne kapacitet od 100%, ali je jako vidljiv pomak od početka do ovog trenutka kada on već može da pomera kolena, da se odbacuje i da gura nožicama, što opet nije mogao. Ne možeš uvek da sedi, to je nešto što će možda potrajati i nešto što se desiti kasnije, zato što još uvek njegova kičma nije dovoljno jaka da može da izdrži taj položaj sedenja i ako bismo ga terali da sedi, onda bi došlo do skolioze ili do krivljenja kičme, što bi proizvelo neki drugi problem. Tako da još uvek ne može da sedi samostalno, nadamo se da će uz pomoć tih vežbica i pomagala i tih ordoza po koje oni idu u Italiju, da će to biti kako treba. Kako su njegovi roditelji? Oni su sada dobri. Ne mogu da kažem da su odlično, ali su dobro, znatno bolje u odnosu na ono što su bili. Bili su premoreni, ja sam pričala o tome, stvarno su bili premoreni i psihički i fizički i konstantno neko iščekivanje i mislim da je mnogo uticalo, sama akcija koja je trajala je mnogo uticala na njihovo strpljenje, svi smo se naučili strpljenju, ali je to uticalo psihički na njih, dakle vi iščekujete dan kada će se skupiti novac, vi znate da lek postoji, svaki dan je to neko iščekivanje da li će, kako će, a ako ne bude šta ćemo onda. Ali sad su dobri, sad su super, aktivno učestvuju, svaki dan su s njim, mislim od ujutro do uveče, smenjuju se i pomažu jedno drugom i to mi je jako drago zato što ne učestvuje samo Ivana u praćenju njegovog stanja, u njegovom odrastanju, nego su tu zajedno, dakle dele svoje uloge ravnomerno i zaista se trudi da njemu omoguće da se oporavi što pre. Šta je ono što sada predstoji? Sada im predstoje brojne terapije. Neću vas lagati, dakle, Vuka naredne 2-3 godine zaista ima veliki posao i oko njega. Oni će se vratiti, dakle, u Beograd, tamo imaju fizikalne terapije i ciklus terapija koji Vukan treba da prođe. Posle toga idu u Italiju, idu takođe na neke fizikalne terapije, ali i po ordoze, odnosno to su ortopedska pomagala, to su držači za raznorazne delove tela, dakle za glavu, za kičmu, za noge, to su pomagala koja se nabavljaju isključivo u Italiji i tamo će provesti nekih 10 dana.
kasnije će se ponovo vratiti u Srbiju i ponovo će proći jedan ciklus hidroterapija, okupacionih terapija i svega ostalog što njemu prestoji, pa će se onda vratiti u svoje Vranje, a onda verovatno negde dalje na neke druge terapije. Maloče ste mi pričali kako je to izgledalo na samom početku, pa bih ja vas zamolila da nam evo i to javno ispričate od tog trenutka kada ste bili u fondaciju, je li tako, Budi human, i kada ste dobili taj broj za pomoć. Pa, kad smo mi saznali da Vukan boluje od spinalne mišićne atrofije, ja sam iskreno bila ta koja je svim u porodici rekla imate dan, dva da se isplačete i onda krećemo u borbu. Nema mesta plakanju. Ivana mi je tad poslala broj koji su dobili u fondaciji i onda mi je, ja sam se tad rasplakala, jer zapravo shvatite da ime deteta vam zameni jedan broj. Znači, to više nije bio Vukan, nego pošaljite 1239, kako je bilo tada. Ja sam tad sastavila jednu objavu jer sam bila svesna da je moć u društvenim mrežama. Ako ja uspem da Vukana probijem, da svi čuju za njega, ja ću uspeti. A ako se oslonim samo na to da ja postavim jednu kutiju, a znate kako, nije naivno da ja sad stavim jednu kutiju i da kažem treba mi 2,5 miliona evra za dete. Niko, mislim, svi će me na ulici gledati bledo i mislit će da nisam normalna, jel? I onda je to moralo da se objavi i ta objava moja koju sam ja u tom trenutku podelila je bila, ja mislim, podeljena preko 1000 puta i tako je sve krenulo. Onda sam se ja fokusirala prvo na Vranje i na Pčinjski okrug, pa smo kasnije jurili i Beograd i nacionalne frekvencije i zaista to je bio jako veliki uspeh. Ja se očekivala sam, ali da se razumemo, ne u toj meri u kojoj je to odjeknulo. Bilo je ljudi koji su govorili pa dobro, uspećete, ali Anđela, velika je to svota novca, kako će to, bilo je skeptičnih, to moram da priznam. Ja sam nekako bila optimista od samog početka do kraja. Ja sam govorila, vidjet ćete, pričat ćemo kroz neko vreme, bit će to kako treba, on će da skupi novac, jer sam znala da su prethodna deca uspela da sakupe novac. I zašto ne bismo uspjeli mi? Samo je bio ključ, dakle, da se društvene mreže iskoriste na pravi način, odnosno u svrhu u kojoj je nama koristila. To je bio tim sestara, tim tetki, kako god hoćete nazovite, to je, dakle, bila jedan uži krug familije, svako je bio predodređen za svoj deo, neko je radio Instagram, neko je radio Facebook, ali to je zaista bila to je bio jedan tim koja je radio 24 sata dnevno da bismo Ivanu i Miloša oslobodili tog tereta, jer oni su svakako imali dovoljno problema, po bolnicama su bili sa Vukanom, vukli su se, tako da smo gledali da ih rasteretimo bar tog dela, da tu akciju prepuste nama, da mi radimo svoj deo, a da oni provode vreme sa njim i rade tad analize u to vreme. Dobro, mali Vukan nije ni svestan toga, ali on je ujedinio najpre Vranje, a potom i celu Srbiju. Kad se samo setimo onih završnih dana i završnih akcija, zaista su nekako ljudi bili jedinstveni u toj nameri da se pomogne ovom malom dečaku. I eto, vi ste mi rekli da će se taj novac skupiti i da ste vi verovali da vi to možete. Jeste, tako je bilo. Mi smo bili svesni da će u jednom trenutku doći do zatišja. Znate kako, svakog gosta 3 dana dosta i to je prosto tako, i mi smo bili spremni da objavljivaće se, ali mora u jednom trenutku doći do nekog zatišja, prosto dešavaju se i neke druge stvari u državi i tako da, ali sam znala da kad tad to mora da se reši. E, u tom trenutku kad je došlo to zatišje, u tom trenutku se pojavio sportista koji je donirao cifru od 500.000 evra i to je trenutak koji je sve okrenuo za 360 stepeni i znatno ubrzao, i Vukan je zapravo beba koja je najbrže skupila novac. Mi smo krenuli u martu, završili kraj marta, završili smo u maju, dakle 2,5 meseca je bilo dovoljno da se sakupi cifra od 2,5 miliona. Nešto kasnije je stigao i apel od Vukanovih roditelja da se pomogne još jednoj bebi u Srbiji, tako da su ta borba se nastavila i dalje ovog puta za
Jeste. Za neko drugo dete komu je potrebna pomoć. Jeste. Mi, znate kako, mi Vukanov profil, dakle, koristimo da izveštavamo ljude o njegovom napretku, o njegovim terapijama, zato što su zaista ti ljudi pratili Vukana od samog početka do kraja. I mi smo donekle dužni da njima prenesemo Vukanovo stanje, jer su to ljudi koji su donirali, koji su apelovali, koje zaista zanima kako je Vukan. Međutim, taj profil također koristimo za apele za pomoć drugim korisnicima, bilo da su oni iz Vranja, iz drugih krajeva Srbije, nama je to nebitno, dakle svako ko nam se obratio za apel, jer je profil narastao i sad profil ima jako veliki broj pratioca i samim tim i veliki broj ljudi vidi apele. Tako da mi to koristimo u najbolje svrhi kad god nam se neko obrati za podelu apela, tako je bilo i za malu Dariju, dakle mi stvarno koristimo svaki trenutak da te apele delimo i na svom profilu da bismo apelovali za pomoć, jer su i oni nama izlazili u susret. Hoćete nastaviti i dalje u tom pravcu? Hoćemo, sigurno, hoćete? Zato što to je trenutak kada ostarite pre vremena i kada shvatite da su neke stvari mnogo bitnije od nekih drugih i da je zdravlje i mislim, znate kako, ja sam došla u situaciju da apelujem za pomoć svom sestriću. Nikad nisam ni sanjala da mogu da dođem u situaciju da će neko od mojih, jer svi se nekako vodimo logikom, neće to mene. Da se to dešava nekom tako drugom. Tako je, dešava se, ali kad se desi, totalno vam promeni pogled na sve ostalo. Šta je kod vas lično se promenilo u tom? Rekli ste da ste promenili razmišljenje, da ste shvatili neke stvari, ali ovako što se tiče nekog perioda koji je ispred vas. Pa, znate kako, iskreno, sad svima želim, kada pričam s nekim i kad je nekome ili rođendan ili bilo šta, želim zdravlje. Zato što sve što može da se reši novcem je prolazno i to je ok, ali zdravlje je nešto što prosto ne možete kupiti i to je vaše i u tom smislu sam dosta, da kažem, imam drugačiji pogled, bitno mi je samo da je neko dobro, da je neko zdrav, a sve ostalo ćemo lako i samo želim, eto ja od uvek kažem, želim i od tog trenutka da sva deca ovog sveta budu zdrava, da nijedno dete ne bude bolesno. Ja mislim da je ovo dobra poruka za kraj našeg razgovora. Anđela, hvala puno što ste danas došli, odazvali se našem pozivu. Želimo vam, dakle, puno uspeha u svim vašim naporima i da pomognete i da uputite apele i pozive da se pomogne i drugoj deci. Naravno, Vukanu želimo da nam se što pre vrati i veliki pozdrav za njega i za njegove roditelje, užu i širu familiju. Hvala. Za sve vas koji ste se potrudili da mu pomognete na ovaj način. Hvala puno.